nije striktno određeno u kojoj će se situaciji koristiti neki svetlosni sklop ili kvalitet svetla. Ipak, tokom vremena u snimateljskoj praksi nastoje niz pravila od kojih mnoga nemaju uporište u realnom vremenu. Da bi izrazili određeno raspoloženje ili ukazali na neko doba dana, snimatelji koriste konvencije koje omogućavaju gledaocima da razumeju i odreaguju na pravi način. Recimo, tročetvrtinsko svetlo, ono obično sugeriše srednje doba dana i govori o izbalansiranoj psihologiji lika. Niska kontra, sugeriše rano jutro. Ovo svetlo može biti žučkasto roze boje koja dolazi od izlazećeg sunca. Nisko bočno svetlo naglašava kasno popodne, a njegovo žuto narančasta boja govori o suncu na zalasku. High key često prikazuje visoke temperaturne ekstreme. Low key, pored drugih značenja, zbog malih jako osvetljenih površina može da ima još jedno, vlagom zasićenu atmosferu, znoj i muku. Niski kontrast u kombinaciji sa svetlijom lesticom daje svetliji lirski utisak nego visoki kontrast i low key. Noćno svetlo, to jest mesečina, uvek je plavkasta ili izrazito plave boje, kao i svetlo pod vodom naspram sunčevog koje je belo ili blago žućkasto. Svetlo odozdo osvetljava figure i lica iz pravca na koji nismo navikli, pri čemu stvara neprirodne senke što daje utisak misterije, pretnje ili straha.